вкуса, юж снаги. Ти вайб пробуди сферу себе. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, dobrodošli u moj novi intervju ATT Zagreb, a moj novi gost je Stole Beton ili Darko Stoški. Zišlo si, ti si geometar, tako da se razumeš u to građevinske materijale. Šta si rekao za farmerice, ili ti se sviđaju, brate? Top, top. Isto kao naš prijatelj Rocky, Disquer. Šta se radi, došao si ovdje na pripreme? Da, ovdje sam došao već 1. oktobra. Tako da, odradit ću ovaj mjesec ceo ovdje, mislim kao i obično uvijek dođem do ATT-a, sad sam došao malo duže, bit ću ceo mjesec. Pre toga sam bio, kao što svi znaju, u Beogradu, već dugo se ja spremam već za ovaj meč, skoro 5 mjeseci od kako sam završio meč sa Miranom u areni, kad je to bilo u junu, odmah sam krenuo sa pripremama za Defrisa. Odradio sam sve, onako da kažem, školski, od tegova, oporavka, ulaska u proces. Imao sam baš dugačak kontinuitet sa momcima iz Family Fight Teama iz Novog Sada. Opet vama u Beogradu sam radio dosta tegove i kondiciju sa Davidom, Sinđelić, stand-up, baš onako došao sam baš spreman ovdje, iako imam već dosta vremena, tj. Imam poprilično vremena do meča, pa sam došao poprilično spreman ovdje u kamp, tako da sam odmah krenuo sa ovim sparinzima po 5 minuta i pokazalo se da je to sad na dobrom nivou, ide sve bolje i bolje. Ovdje je došao Leka sa mnom, da pripomogne, jer dosta tih teških ljudi uvijek je teško naći sad, niko ispod 120 kg iskreno ne znači za ovaj kamp, tako da, evo, Leka je sad smršao, mislim, ne znam da li ćemo i dalje nastaviti saradnju. Sad je 118, to je neprihvatljivo. Ništa, on ima 120, dolazi Joso, on ima 135, 137 kg, onako baš me stiskaju, gledaju da mi stvore što veći taj pritisak, što se tiče ustajanja iz partera, da se krećem, opet ja radim svoje da budem i dalje dobar tu na nogama, da udaram dobro. Za sad sve ide dobro, popravio sam dosta tu bazu tehničku što se tiče partera, za to isto je zahvalan isto Dado Mihajlović, s kim isto već dugo i sarađujemo i stvarno mi je dosta pomogao u tom segmentu. Tehničkom odbrane na žici, ustajanje iz partera. Baš sam sad to, za 3 levela sam, ja mislim, to podigao za razliku od prošlog puta. Stvarno sam se posvetio tome i dobar će ovo biti kamp i idemo svi zajedno na meč. Ići će Leka, ići će Dado, ići će David, Forgi. Baš sve je posloženo onako da se Defris skine. I jedva čekam. Ti si pre borbe sa Mironom, ti si saznao da ti ćeš, to je znao si da radiš. Da, da. Sam si bukvalno čekao datum i koji će event biti. Pa da, znao sam, mislim da je to svakako meč koji je neizbežan. E sad, u slučaju da sam izgubio toj meč u areni, ne znam da li bi se nešto promenilo. Ali eto, nisam, tako da sve se nastavilo u smeru u kom sam već išao pre toga. Šta si sad promijenuo u odnosu na prethodne pripreme, na tvoju prvu borbu? Ja sam ispratio i ti si dosta puta pričao kad si tad bio u Poljskoj, pripremao si se, bukvalno nisi imao. Gledaj, tad u tom trenutku je meni to delovalo kao super izbor i isto sam mislio da sam odradio dobar kamp, ali sad iz tog prvog meča sa njim sam vidio u stvari koliko je on stvari superioran u tome što radi i koliko sam ja bio u deficitu tehničkom i fizičkom i kondicionom, baš sam bio onako nije to bila ta sprema za njega tad, opet naravno ništa to ne umanjuje njegovu pobedu, bilo šta, jednostavno mislim da sam sad mnogo iskusniji, spremniji i bolji nego pre 3 godine, što je i logično. Ja sam sad radio 6-7 mečeva, dosta toga se isto promijenilo, ja sam sazreo i u svakom smislu i u borilačkom i u svakom smislu, tako da kažem, pomerio sam se u tom tehničkom delu i pre je bio uvijek, znaš, 5 rundi je malo uvijek teže za teškaša da se spremiš za 5 rundi. Tad, na primjer, u Poljskoj, znaš, bio tu Blahović, bio je tu Milančuk, bio tu još par momaka, ali
nije sve bilo usmereno, da kažem, na mene, na taj meč. Nisu oni oponašali De Vriesa, nisu oni ni ta kategorija kao De Vries. Znaš, nije to bilo nekako realno, a sad nekako, znaš, ono, svi su usmereni na taj isti cilj, oponašaju ga, gledamo ga, nikad toliko nisam bio, toliko da sam detaljno protivnika proučavao, da smo gledali da ga neko ponaša, da radim iz tih pozicija u kojima sam bio. Baš sada neko se posvetili, stvarno skroz ja sam se isto baš posvetio kao nikad do sad, što se tiče analiziranja protivnika, što se tiče svega, i stvarno verujem da će to biti, da je to baš pravi trenutak. Koliko si podigao sad kilažu u odnosu na tu borbu? Pa 5 kilo, da. To će isto značiti dosta sigurno? Pa sigurno, jer on skida na 120, u meču ima 127, tako da, znaš... On je sličan gabarita, verovatno, koji kao i osa što je. On je ti gabarita, možda 135. Pa ti gabarita, da, on je van kampa, da kažeš, na borbi sa Barnetom imao 138. Na borbi sa Barnetom, to je bio open weight, nije morao da skida kilažu, tako da je to njegova realna kilaža, 135-138 kila. To je totalno druga dimenzija, ja kažem ti, sad kad sparigujemo tu i baš eto, Leka ima nekih 120 kila, tu ima Tiri momak koji ima isto 100-134 kile, ali kada ja radim sa Josom koji ima 137 kila i kad pređem na njih, to je totalno, znači, druga dimenzija svega, znači to nema veze s vezom, znači čovjek u 130 kila i 120 kila i 110 kila je apsolutno, znači različite su ono totalno dimenzije što se tiče snage, što se tiče svega, tako da to baš pravi razliku i zato sad baš ovako i namjenski se to radimo i tako spremamo se. Nekako da po meni se ono sve poklopilo, KSV 100, revanš. Ne može bolje, iskreno KSV 100, jubilarni event, bit će stvarno spektakularno. Idem sad za vikend za Poljsku da snimimo te najave, bit će i preskonferencija, bit će raznorazne neke raznorazna neka snimanja gdje će oni da prave najave za mečeve, tako da stvarno će biti super zanimljivo i propraćeno, ozbiljan fight card, bori se nekoliko šampiona, bore se najveće zvezde iz Poljske i eto, ja sam dobio tu priliku i tu čast da ja budem rame u rame sa Kalidovim, on će biti main event, ja mislim da sam ja co-main event, tako da stvarno, pored svih ostalih boraca, to znači nešto. Znaš šta, ja mislim da će to biti najveća pobjeda sigurno za Srbiju, za srpski MMA sport, ja mislim. Ako to, ako se to dođe do te pobjede i toga svega, to će biti najveća pobjeda prvo za mene. Bit će kruna moje karijere, najveća pobjeda definitivno u mojoj karijeri. Najveća pobjeda i najveći pojas koji je jedan Srbin trenutno osvojio, ako dođe do svega toga, tako da stvarno onako sve se ulaže u to i velika će biti stvar svakako, kako za mene, tako i za sport generalno u Srbiji. Tako da, nema šta, svakako velik event, velik zadatak ispred mene i velika odgovornost. Koliko on već godina nije uopšte poražen? Šest. Da, ja mislim 13 pobjeda ima, 12 ili 13? 11 pobjeda za redom, da, odbrana titula. Da. Najviše odbrana titula u istoriji KSV-a, baš ono, rekord svih rekorda. Ali sad, ako da. Pobjeda tvoja, odmah trilogija, tu je... On je trenutno nekih, na Fight Matrixu, on ti je nekih 17. Ma, mislim, nema šta da se priča o tome. Svaki komentar je suvišan, stvarno je on odličan borac. I ta pobjeda nad njim, to je, kažem, kruna moje karijere i to je to. I trenira sa najboljim teškašama svijetu, sa Aspinalom. Ma da, i odličan, ima trening kamp i vidim, Aspinal ga hvali stalno, govori da nikad, da nije imao nijednog sparing partnera sličnog njemu, da mu stvara takav pritisak što se tiče grapplinga. Stvarno je dobar, ali verujem da ćemo pronaći put do pobjede. Jel osjećaš možda sad neki pritisak pred satom? Iskreno ne, baš sam onako, jer nema razloga. Mislim, veliki je meč, ja sam taj koji napada, nisam taj koji brani, tako da mislim da je pritisak uvijek na onom ko brani ovaj pojas. Uvijek je teže ostati na tronu nego doći valjda do, tako barem kažu, jer ti si taj koji je gladan, koji grabi ka tome, a on je već tu
10 godina, ono, više, znaš, ono, treba naći motivaciju i stalno ovaj braniti taj pojas, tako da vidjet ću. Kako vidiš sad svoju karijeru dalje u KSV-u? Želiš da ostaneš tu? Da, definitivno želim da ostanem u KSV-u. Imam još tri borbe na ugovoru, ključno sa ovom. Tako da verujem u slučaju uzimanja tog pojasa, taj ugovor bi tekao u tom smeru da bi branio još dva puta do sljedećeg novog ugovora. Tako da to je to. Na šta je dobro kod tebe, po mojem, ne zalećeš se ono bukvalno da osvojiš pojas pa da ideš opet da se vratiš u UFC, tebe bukvalno ne zanima. Ne zanima me to u ovom trenutku stvarno. Mislim da mi KSV pruža sve ono što meni treba trenutno i zadovoljan sam i što bi menjao to. Baš tako. Ajde da se vratimo na tvoju borbu sa Miranom Fabijanom. Uh-huh. Sad kad su se slegli utisci, šta misliš o toj borbi, jel ono? Pa gledaj, i kao isto što sam rekao, rizična borba za mene u svakom ono, smislu, rizik 100, dobitak, ono. Mnogo manji, ali ne mogu da kažem, stvarno dobio sam s te strane, već sam sto puta rekao, ajde, s parketničke strane, dosta je sad to nekako propraćenije i dosta ljudi je to pogledalo, arena je bila puna, napravilo se nešto zanimljivo i ne svakidašnje do sad. I evo sad je se to nekako pokrenulo lavinu i sad je krenulo, pokrenuli su svi rekordi, čini mi se da se ruše, što je dobro za FNC, dobro za region, dobro za sve. Odradili smo dobar meč, on je zaslužio respekt i bio sam u meču sam bio stvarno u ne tako dobrom položaju, ali to je bila lepota svega toga. Pasti, ustati, završiti, eksplozivno atraktivno, prva runda i svi zadovoljni, svi srećni, euforija, tenzija. Haos, publika je bila ono, u predinfarktnom stanju prvih par minuta. Doživjeli su sve moguće ekstaze, moguće. Tako da, super zanimljivo. Evo sad opet se bori sa De Castrom isto pokazao da je stvarno, da ne priča u prazno. De Castro je stvarno opasan bio protivnik, dobro rangiran na tom Fight Matrixu. I pobjeda njima onako je delovala baš lagano, na short notice, stvarno svaka čast, nema šta. Sada borba protiv Vilketa, isto će oboriti sve rekorde, evo, arena će izgleda već biti rasprodata, malo ludilo, mislim. Bukvalno su par dana otkada su odbijali. Da, mislim, stvarno nema šta. Radi se dobar neki posao, super je zanimljivo, svima je zanimljivo. Niko ne zna šta će se dogoditi, to uvijek, znači, on stvara dodatnu tu tenziju. Biće to sve onda, sve će to biti na kraju i čini mi se dobro za sve nas. Kako vidiš ti tu borbu, šta misliš ono? Iskreno ne znam šta da mislim, više niko ne zna šta da misli, ne za tu borbu, nego, znaš ono, sve, više ništa nije nemoguće i sve moguće, mislim da je meč svakako 50-50, kao i kod mene, znači iskustvo, sve je na Irke toj strani, Irke ima dobro kretanje, dobar tajming, dobro koleno, dobar high kick. S druge strane, Miran izuzetno dobro analizira borce, izuzetno dobro matira dobre strane koji ima dobar stand-up, izuzetno dobro zatvara i rešava to nekom taktikom. Ja sad ne znam, pošto će oni raditi ono neku manju kilažu. Mislim, oni su na 90-ce dogovorili. Da, tako da ne znam, znaš, nije isti čovjek na 90 kila i na 105 kila, 107 kila. Mislim, u snazi, u jačini udarca, stvarno ne mogu da dam tačnu prognozu, mislim da to niko ne može, ali definitivno Miran nije za podcenjivanje i ne bi ga nikako podcenio. Ja ga nisam podcenio ni kad smo radili, spremao sam se sve regularno, prošao je udarac koji je mogao da obrne tog meča u neku drugu stranu, tako da svakako bi sa njim bio oprezan i išao korak po korak, jer može da iznenadi svakog što je pokazao. Ben, zato jeste to lepota u tom MMA sportu, nije ko futbol, Barcelona igra sa Zvezdom, znaš da će dobiti 5-0, da. A ovdje ne znaš šta može da bude. Znaš kako, mislim, upravo je što kaže, znaš, kad uđeš jedan naspram drugog, to je ipak tuča neka, svašta može se dogodi, a s druge strane, mnogo je to nezahvalno, jer mnogo je motivisaniji ovaj drugi koji, u mom slučaju sam ja bio
nisam imao toliko motivaciju, možda komiran protiv mene, kao što bi ja imao motivaciju da se borim protiv nekog lika šampiona UFC-a ili nekog kom želim da skinem skalp, tako da to je svakako teško, kao što je teško, kao što sam rekao, što je teže ovom da odbrani pojas nego da dođeš do njega. Nekako si uvijek gladniji i motivisani i tako da mislim da je Miran izuzetno ima sada taj hype u leđa i taj vetar u leđa što se tiče motivacije i svega, jer radi sada sve protiv top boraca rangiranih, protiv kojih nema faktički šta da izgubi i bit će to zanimljivo. Samo ne znam, posle Ilketa, kad se to sve završi, ne bi to ko pobedio. Očekuj da će biti. Jel to postoji mogućnost? Ja znam da to Fabian hoće. Da Fabian to želi, da ćeš ti kad ćeš biti... Iskreno, baš mi je, naš meč i to organizacija, nije to nikakav problem. Stvarno, ja ne bežim od toga kao što nisam bežao ni u prvom meču, iako nije bilo nikakvog smisla. Ali sad stvarno mi je ovo baš ono... Znaš, kruna neke karijere, ovo mi je baš ono kao što kažu Amerikanci, legacy, to mi je stvarno nešto bitno, nije mi zajebancija i onda ovo sve što mi radimo, to je zajebancija, to je hype, to je egzibicija, znaš, za mene, a ovo mi je nešto što je pravo. Ali možda se opet, ako se otvori lupan prostor u KSV, ako ne budeš imao otvori borbu, Vasiona i siđe... I siđu vam zemajci na letećem tanjiru. Vidjet ćemo, ne znam. A vidiš da tu domaću publiku, da se svi lože da gledaju... Ne, Borg je pravo kad kaže, ako ti imaš domaću organizaciju, domaće zvezde koji se bore međusobno, to će sve da gori. I evo, to je upravo taj neki recept za to. Ali, kažem, me zanima sam malo ta internacionalna, malo ti rezultati i karijera, mislim, tako da, ne znam šta će biti, šta nosi dan. Da se ostvariš tu u KSV, da odbraniš par puta to. I posle se vratiš. A tad će Miran imati 45 godina. Pa borit će se i dalje. A ne znam, možda se pojavi neko drugi, ne znam, iskreno, FNC svakako raste i to je opcija, mislim, u svakom trenutku to može da bude opcija, sa nekim zanimljivim protivnikom, ne znam, nemam nikoga u glavi, niti razmišljam sad u tom pravcu, fokusiran sam na ovaj deo. Da. Šta je još ostalo, znači, oko priprema za De Vriesa? Ništa ostalo da se odradi, sad do kraja, koliko je ostalo još, ako je 10 i ostalo je još 26 dana, je do meča ostalo i da se odradi sad još tih sparinga, da se prođe kako treba. Da, imam što više tih u plućima, tih 5 rundi i to je to. Pa ti si onda izdržao isto? Pa da, izdržao sam, ali nisam izdržao da budem funkcionalan, da budem opasan i da pravim šansu, nego sam samo preživljavao, faktički, posle prve runde sam sve ove ostale runde preživljavao, da ne bi bio završen, a to nije, mislim, to nije opcija, ne, sad. Sad želim da budem ja taj koji napada, koji je opasan i koji diktira meč. Dobra stvar je po meni što si oformio našu ekipu, ljude sa Balkana. Je li pa, ko ti neće pomoći ko naše ljudi, da si otišao tamo? Mislim da, kažem ti, sva sreća, pa eto, ti momci isto trude se, bore se i teški su. Pa smo se skupili, a inače, znaš, i sam, teško je naći teške ljude. Bukvalno pre 2-3 godine ti bukvalno nisi imao nikog. Dok nisi krenuo da ideš sa Dragutinom, sa Krsmanom, sa Vijekom, sa tom ekipom, da rade MMA. A to ti je sad ta nova generacija, 22-3 godine. Njihovo vreme će tek doći za 5 godina, za 10 godina. I onda sad oni... Oni se dokazuju sad. Njima sad to znači, a meni opet znači, jer isto mi pomažu, a njima znači isto za iskustvo, za... da bi napredovali. Ja to nisam imao da, kad sam ja počinjao, da imam nekog teškaša koji je tako, da kažeš, mislim, izgrađen, poznat, ne znam kako bi to rekao, da imaš ko ti dođe faktički na vrata da trenirate. Znaš, ja sam morao da idem u Holandiju, u Nemačku, u Ameriku, u Hrvatsku, ne znam gde sve nisam bio, da bi skupio to znanje i da bi tražio spari u Poljsku, znaš,
Da. To, ne, naš, mislim, ne znam koliko su oni toga svesni, ali imaju baš sad ogroman spektar i otvorena su im vrata na svim frontovima. Tako da to je mnogo lakše nego kad smo opet mi počinjali. Jesu čekići naoštreni? Sve je spremno i čekamo nalog za napad, za ovaj, da krene samo taj meč. Ja kažem, rekao, bio bi spreman sad, bukvalno da je sledeće nedelje meč, mislim, dobro se osjećam, tako da samo da ostane u tom fokusu sve kako treba i nema šta, baš ako imam 99%, ono sam u mislima da je to pobeda. A misli da i Kai sve bi voleo da ti postane šampion? Jel bilo bi sigurno profitabilnije zbog pregleda, zbog svega, iskreno, atraktivan si, za razliku od njega? Ono, ja mislim, svakoj organizaciji je potreban neko ko je udarač, ko je nokauter, ko i ovi brzi završeci ili atraktivni mečevi. Niko ne voli da se valjaš 25 minuta, da ne znam, znaš, da se muljaš u meču, da se provlačiš večito, ono, mislim da to nikome ne igra, da nije u interesu sad, da li bi oni volili, da ne bi, ne znam, ali znam da bi ja volio i da hoću, tako da, o tom potom. Imaš možda neku poruku za ljude koji te podržavaju, prate, ogromna je podrška. Da, jeste, stvarno, imamo lepu podršku. Sad vidjet ćemo da li će to biti samo u pobedama ili u porazima, možda smo poznati po tome da u pobedi podržavamo, u porazu, ali dobro, to uvijek tako. Ali nema šta, dosta ljudi me podržava i zahvalan sam na tome. Neka prate domaću scenu, neka prate taj meč kad bude protiv Fila, ne znam, ako ne bude prenos na nekoj našoj domaćoj televiziji. Znam ja gde će biti prenos. Kod tebe na ilegalnom streamu. Hvala što prate, neka prate i dalje. Znači nama, mislim, te uplate PPV, tako funkcionišu organizacije, njima to znači zbog jednostavno da imaju satisfakciju i da mogu finansijski da okreću, da bi se pravili ovakvi eventovi, nebitno da li FNC, KSV, sve to tako funkcioniše, ali mislim da se ta fan baza baš postavila dobro i da su sad počeli ljudi baš da imaju svest da kupe kartu, da uplate PPV, da učestvuju u tome, da bi to jednostavno funkcionisalo. Mora nešto da je zanimljivo, da ako je neko zanimljiv, kako se neko boli. Pa znam, da. Da ima neka, da postoji neka priča, jer ako ne postoji priča, to ti je jedna od milion borbi. Ali eto, mislim da to ide sve u dobrom pravcu. Pojavljuju se i sponzori, pojavljuju se, znaš, nešto se događa i dobro je to za sve. Moći, znaš, dokle god je tako, sve će funkcionisati. Tako da, samo neka tako bude i dalje, a ja ću se potruditi da taj pojas uzmem, donesem u Srbiju i da to bude stvarno, da to bude nešto što će obeležiti barem moj život, a verujem da će obeležiti i MMA sport u Srbiji. Ništa, Stule, hvala ti što smo odradili. Hvala tebi što si došao. Želim ti svu sreću. I slušaj, taj pojas kad se osvoji, da napravimo doček u Beogradu. Gledaj, ako mislim to sve prođe kako treba, lako ćemo za doček. Ali svakako, nešto je ono, svakako treba proslaviti, ako to sve prođe, verujem da hoće kako treba, svakako je razlog za slavlje velik. Baš tako, ja mislim da će taj pojas mnogo dece skloniti sa ulicom. A i posle toga je odmah sledeći vikend FNC u Zagrebu, tako da će i tu biti proslava. Spremi se, ako prođe dobra borba, možda da uletiš kao zamena. Ne, doći ću, da se samo prođe dobro, da ja budem čitav. Svakako sam planirao da dođem da gledam taj event u Zagrebu. Ljudi, hvala što pratite MMA Respekt. Ovo je bio Darko Stošić, bori se 16. novembra, KSV 100 event, Phil DeFries, protivnik, revanš, podržite Stoleta, idemo do pojasa i 16. novembra biće ispisana istorija MMA sporta u Srbiji. Pozdrav za sve. Pozdrav za sve.